Kakva velika I lepa čokoladna fontana. Što moram da kvarim ukus čokolade ovom smrdljivom ribom? Odvratno. Kate, a meni se posrećilo. Dobila sam celo pakovanje Skittles bombona. To će sigurno biti lepo sa čokoladom. Čekajte. A gde je moje bombona? Da, trebalo bi da pazim. Inače ću izgubiti sve svoje bombone. Tačno. Znam šta da radim. Smislila sam nešto. Samo ću pretvoriti tečnu čokoladu u tvrdu. A unutra će biti šarene bombone. Da bih to uradila, stavit ću bombone u peglu za vafle i preliti čokoladom. Imam sve što mi treba. A da ne bih prosula čokoladu, sipat ću uz pomoć slamke. Gotovo. Sada ostaje samo da sačekam. Kate, možeš probati svoju ribu dok čekamo? Ne, sačekat ću tebe, nije problem. Pa dobro, onda gledaj kako ću uživati u svojoj čokoladi. O, to je nerealno ukusno. Oduševljena sam. Jao, svakako moram pojesti tu ribu pre ili kasnije. A gadno mi je čak I da je držim u rukama. Dobro, treba da smislim kako da je pojedem što lakše. O, mislim da će mi štap za pecanje pomoći u tome. Nadam se da će me čokolada spasiti I popraviti ukus ove gadne ribe. Ali, iskreno, sumnjam u to. O, ne, plašim se. Uj, odvratno. Nije riba postala lepša, nego se čokolada zgadila. Ajoj, ne mogu ni da te gledam, jadna. Ali, nažalost, morat ću da pojedem još jednu takvu ribu. I što brže učinim to, brže ću se smiriti. I jao, šta se dogodilo? Očigledno moj štap nije izdržao toliko ribe. Da, baš ti hvala. Zbog tebe naša čokolada sad ima ukus ribe. Izvini, nisam namerno. O, imam mali propeler koji će mi pomoći da otera sav neprijatan miris. Nadam se da će moj plan uspeti. Sačekaj malo. Jao, to je nerealno. Dakle, treba smisliti nešto drugo. Izgleda da znam šta mi može pomoći. Imam feri. Sad ću oprati našu fontanu. Sačekaj, sve će biti u redu. Nadam se. Jao, kakav smrad. Hajde, moraš mi pomoći, Feri. O, miris je nestao. Ali mislim da si preterala sa Ferijem. Joj, upravo si. Pene je zaista previše. Nadam se da neću izgubiti našu čokoladu u njoj. Pa gde je? Rose, nemoj se ljutiti na mene. Stvarno nisam htjela da se to desi. Dobro što sam stigla da pojedem svoje bombone. Da sam ih jela posle tebe, ne bih ti oprostila. Šta nas čeka ovog puta? Konačno nešto ukusno. Marshmallow je ukusan čak I bez čokolade. A ja sam dobila pileće jaja. Možda mi se samo čini. Ne, stvarno ću morati da ih pojedem. Haha, ovaj put ćeš ti morati da se mučiš. Mislim da je to fair. Znam kako da olakšam sebi život. Za početak treba pažljivo, bez povrede ljuske. Oslobodite se unutrašnjosti jaja. To je najgora stvar u jaju. Zatim će mi trebati samo ljuska. Sipat ću čokoladu u nju i sad čekati da se stvrdne. Jao, kako sam pametna. Samo sam ja mogla to da smislim. Gotovo. Posle mogu skinuti pravu ljusku.
Eto, gledaj. Sad imam ukusnu čokoladnu ljusku. To će mi biti kao čaša za tečnu čokoladu. Eto, tako sam obična ja pretvorila u čokoladna. Njih ću lako pojesti. O, da, to je nerealno. Sigurno ne bih tako uživala u pravim jajima. O, da, kako je dobro što sam smislila to. Oduševljena sam. Šta može biti bolje? Neverovatno. Znači, izvukla si se, pa dobro, neka te. Sad ću ja probati svoj marshmallow. Ne treba ništa raditi sa njim i ovako je lep. Ali sa čokoladom ću postati još ukusniji, sigurna sam. Ja želim da pojedem sve odjednom i jako mi se sviđa. Mislim da ću uspjeti da uradim to. Da, što više marshmallowa bolje je. Eto, jesam rekla da ću uspjeti. Odlično. Sljedeća porcija. O, da. Nevjerovatno. Pogledajte, sve sam pela. Presrećna sam. Jao, ostao mi je samo jedan marshmallow. To je tužno. Ali mislim da znam kako da ga učinim još lepšim. Uzet ću veliki špric i napuniti marshmallow čokoladom. Ovako. Onda će marshmallow piti čokoladu i postaće veći i ukusniji. Oho, to zaista izgleda jako dobro. Svaka čast. Da, jedva čekam da probam. Hej, pazi kako jedeš. Sad sam sva u čokoladi zbog tebe. Hej, dosta. Prestani. Eto, pogledaj šta radiš. Sva sam prljava i lepljiva. O, da, to je bilo nevjerovatno. Završila sam. Jao, Rose, izvini, nisam htjela. Žao mi je. O, nešto ukusno. Šta? Mislila sam da je u kutiji nešto slatko, a to je hrana za pse. Žao mi je. A mene opet čekaju slatkiši na štepićima. Ovaj put makaronci. Kako je dobro što već drugu rundu za redom dobijam nešto ukusno. Baš mi je drago. O, da, to je prelepo. Oduševljena sam. Ali samo jesti kolači je dosadno. Oni baš liče na smajlići. Mogu koristiti čokoladu kao boju i nacrtati nešto na kolačima. Da, svaki kolač će imati neku emociju. A ovakvi kolači je mnogo zanimljiviji jesti. Svaki kolač ima različitu emociju i još ću da ponavljam svaku emociju koju jedem. Šaljem vam poljubac. I ja mogu tako. Oho, kako dobra ideja. Mogu li pojesti posljednji kolač? Mogu isto ponoviti ovu emociju. Ko je ponovio i jede taj kolač? Ej, ko ti je dozvolio da diraš moje kolače? To nije fair. Ostavila si me bez hrane? Kako te nije sramota? Hajde, jedi sad svoju pseću hranu. O ne, potpuno sam zaboravila na to. Tek sam otvorila pakovanje i odmah osjetila taj nepodnošljivi miris. Smrdi strašno. Ne razumem kako to psi jedu. Možda će sa čokoladom barem ukus biti bolji. Sad ću provjeriti. O, sa čokoladom je stvarno bolje. O ne, lažem. To je odvratno. Sad sam osjetila ukus. Moraš pojesti cijelo pakovanje, hajde. Nadam se da ću uspjeti. Treba smisliti način kako to brzo učiniti. Možda da napravim veliku kost od njih? Da, to je odlična ideja.
Onda ću pojesti sve odjednom i neću se dugo mučiti. A umjesto lepka ću koristiti čokoladu. A zar to nije genijalno? Da, odlično mi ide. Ostalo još malo. Gotovo. Može se jesti. Super, prijetno, Rose. Jao, ko je to? Njemu je sigurno potrebnija ova kost. Izvoli, dušo. Juj! Izgleda da te pas smatra konkurentnijom. To je bilo neprijatno. Samo sam htjela da ga nahranim. Molim te, nemoj me jesti. Joj, kakav užas. To je bilo odvratno. Pogledaj na šta ličim. Ali nisi morala da jedeš pseću hranu? Jao, koliko je ovdje smeća. I smrdi na nešto. O, šta je ovo? Pauk? Bože, odakle je ovdje? U redu, neću to ostaviti tako. Devojke, sada ću sve da popravim. Pogledajte ovdje. Odlično. Moja omiljena beležnica i naravno hemijska. Sad ću da nacrtam nekoliko opcija. Ovako. Ovo ide ovdje i malo ovdje. Da, naš plan sobe je spreman. Kako vam se čini, devojke? Da, znam da sam genije. Pa, vreme da počnemo. Sad ću da osvežim ovu sobu kako treba. Zbogom đubre, zbogom smeće. Koliko godina se ovdje nije čistilo. Morat ću se potruditi. Držite se, devojke. To je to. Naša soba je sad savršeno čista. Šta bi vi bez mene radili? Hej, čime se zanima Sophie? Šta je ovo kesa sa semenima? Ali ovo su neka neobična semena. Šta će iz njih izrasti? Mislim da ćemo uskoro saznati to. Naravno, neće sve biti odmah. Priroda ne voli žurbu. Wow, da li vi to vidite? Iz magičnog semena izrastao divan drveni krevet. Oho, svaka čast, Sophie. A Monika je u međuvremenu zauzeta jednako važnim poslom. Sada će spojiti ove metalne štapove uz pomoć svojih vatrenih sposobnosti. Wow, kako cool! Da, zgodno imati tako koristan alat u prstu. Odličan posao, devojke. Dali ste sve od sebe. A kuda je Jess otišla? Evo je. Je li to donela Kadu? Izgleda da neko previše voli vodu. Jess, trebalo je da misliš i na druge devojke. Kako će da žive u ovakvom akvaparku? Joj, kako sam se umorila. Ko je znao da će Kada biti ovako teška? Dobro, vreme je za malo čarolije. Wow, šta će Sophie da uradi? A to nije ni bitno jer je to baš lepo. Joj, izgleda da u ovoj situaciji treba još nešto osim magije. Treba upotrebiti silu. Wow, kakva moć! Bravo, Sophie, bila si odlična. Nema na čemu. Sad je moj red. Idemo. Devojke, uzmite četkice. Monika, evo i tvoje, drži. A evo je moja. Pa, devojke, hajde da ofarbamo našu sobicu. Nije bilo teško izabrati boju. Naravno da ću uzeti svoju omiljenu boju, zelenu. Samo pogledajte ovu sočnu, svetlu nijansu. Pa, počinjem da farbam. Već zamišljam kako će moj krevet postati lep. Da, to je divno. Pa naravno da sam izabrala najbolju boju, plavu.
Boja mora. O da, kakva lepota. Hej, šta? Je li se to farba završila? Nemoguće. Ipak, imam ideju. Super je umeti upravljati vodom. Tako je mnogo bolje. Mogu nastaviti. O, kako sam lepu boju izabrala. Ovo je boje neba. Tako je lepo oduzima dah. O da, moj krevet će biti najneverovatniji. Devojke, ima da mi zavidite. A vreme je da napravim krevet na kojem će biti stvarno vruće. Baš onako kako volim. Bez obzira ko šta kaže, a crvena boja je najbolja. Jao, ali dosadilo mi je već da farbam. Ideja. A devojke se neka i dalje muče sa farbom. A ja imam brži način. Gotovo. Izgleda da su devojke završile sa farbanjem. Pogledajte na ove prelepe boje. Cool. Ovom krevetu očigledno nešto nedostaje. O da, znam šta. Više zelenila. Kako divno. Ali treba mi nešto drugo. Da, sad je ovdje mnogo lepše. Ostalo je dodati nekoliko zelenih jastuka. I mogu odmarati. Jess, jesi li dobro? Prokletstvo, glupa mreža. Da, sve je super. Uvek se petljam u njoj. Dobro, vreme je da ukrasim svoj krevetić. Ovako. I tako. Super. Ali kakva je korist od kada u njoj nema vode? Da, tako je mnogo bolje. Jedina stvar koju sada želim je da legnem i opustim se. A zar ovo nije savršeno mjesto za odmor? Mogla bih da provedem ceo dan ovdje. Divno. Jess, tako si smešna. A šta ja zanimljivo da smislim? Izgleda da mi je pala na pamet genijalna ideja. Vreme je za malo magije. Zar to nije cool? Jao da, za malo da zaboravim. Što više vatre, to je bolje. Treba još vatre. A sad mi treba ugalj. Sipat ću ga ovdje. Eto, moj jastuk je spreman. Da, ovo je moja omiljena vrsta uglja. Sad ga treba dobro zagrejati. Nadam se da ću sanjati erupciju vulkana. Monika je se baš dobro snašla. Ali ja imam zanimljiviju ideju. Nemoguće je živjeti u sobi bez zavesa. To je tako ugodno. A također i veoma lepo. Odlično. Žao mi je, ali ja ne mogu da spavam ni na čemu osim na oblacima. Kako su mehani i udobni. Wow. A ovo je duga. Kako je slatka. Sad ću to sve lepo staviti i mogu da odmaram. Devojke, vaša renovirana soba izgleda predivno. Joj, šta je to Sophie izmislila? Oho, kakvo sočno i zrelo grožđe. Da, malo hrane vam definitivno ne bi škodilo. Oho, kakav lep leptir. Izgleda da je ovaj leptir šapnuo novu ideju. Neverovatno. Sophie je uspjela da svoj lep deo učini još prijatnijim. Bolje od jutra na prirodi može biti samo doručak na prirodi, zar ne? Jao, kakvo ukusno grožđe. Sophie, svi ti zavidimo.
A ovo šta je? Mislim da je to Jess. Izgleda kao da istražuje morsko dno u potrazi za nečim zanimljivim. Oho, morske zvezde, a evo ih i školjke. Kako je lepo što ima mogućnost da zaroni u more pravo kroz kućnu kadu. Pogledajte kako se dobro školjke i morske zvezde uklapaju u interijer. Baš mi se sviđa. Izgleda da Jess ima još jednu ideju. O da, vreme za magiju. Neverovatno, to je morska meduza. Jess, šta će ti? U stvari nemoj odgovarati. Shvatila sam, ove meduze veoma lepo sijaju u mraku. O da, izgledaju nerealno. Izgleda da je i Monika smislila nešto. Da, i meni treba svetlo. Svaka čast, Monika. A šta Grace tamo radi? Izgleda da je nju posjetila zanimljiva misao. Wow, šta se dešava? Grace je upravo odlučila da dohvati munje. Pa da, što ne bih ukrasila svoju sobu njima? Jao, kako sam lepo mesto sebi sagradila. Mada tačnije reći, uzgajila. A moje čoše me tako podsjeća na more. Kako cool. Moja mini soba mi savršeno odgovara. Nema boljeg mesta za zabavu. A kako vam se čini moj deo sobe? Pa zar ovo nije prelepo? Dobar dan. Doneo sam vam... šta? Kako ste to uradile? Jeste vi veštice? O ne! Baš je smešan. Ne, mi nismo veštice. Mi smo čarobnice. Čula sam da si nam nešto doneo. Devojke, uzmite svoje koktele. O, da. Sad ću da probam. Ovo je ukusno. Wow, baš sam žedna. Sviđa mi se. Joj, hoću i ja da popijem nešto. Boje mi se baš sviđa. O da, ovo je stvarno ukusno. I šta to znači? Šta ja... Mamice, dođi po mene. Jadan.